Kesa i tu je moja nova lepša polovina. Nova stara. Godinu i po dana, ja ni ne znam da li je nova ni stara. Slušajte ovo ljudi, godinu i po dana smo u vezi. Zašto smo to krili od javnosti? To neko kaže Ana Lazarević. Pa u početku nismo bili sigurni u našu vezu. Nekako sve je bilo čudno, nismo ni znali da ćemo se snuvati, jako smo dugo bili prijatelji, to se jako retko dešava, mada vidim po komentarima da je to čest slučaj kod ljudi. Ne, znate šta je problem? Dosta ljudi je u početku mislilo da smo mi u vezi od pre 5-6 godina. Bukvalno, mi smo krenuli nešto kao da ja muvam Anu pre godinu, pre dve godine sam, ja sam je bio muvo debil u pola godine, ja sam zvan debil. Pa, nismo se muvali, ali smo davali neke znake, kako da kažem. Čak nismo imali ni neki fizički kontakt pre samog poljupca, nego... Ja sam te jednom na silu poljubio, da se sećaš? Da, to je istina. Jednom sam poljubio Anu na silu, iako... A da ste bili zajedno, nego to je baš bilo pre jedno, tipa 3-4 godine. Mi smo pravili žurku kod Stefana u stanu, posle nekog videa koji smo snimali, možda se sećate, 24 sata, se držimo za ruke u ušću, ono. Da, u Delti. U Delti, bravo. Tu je možda i sve krenulo. Ne. Šalim se. Pazite ovako ljudi, ovo je prvi zajednički ljubavni klip na našem kanalu. Zajedno smo već godinu i po dana, sad ćemo da vam pričamo početak našeg, dobro, drugarstva, to smo već pričali. To već sve znate. To već sve znate, da vas ne smaramo sa nekim stvarima koje već znate. Znači, upoznali smo se na YouTube brasnajicu, zaljubili smo se, razdvojili smo se od trenutka kada sam ja prišla u svojoj kući u Beogradu. Ja sam živio u Vranju, nisam mogli da budemo zajedno, jednostavno sam bio kidar, imao sam 15 godina. Ja sam se pre 2-3 godine preselio u BG, godinu dana sam živo, pa sam se nešto vraćao za Vranje i zadnji put kad sam se vratio, trebali smo da snimamo klip 24 sata vezani lisicama drugi deo. I za moj kanal vozimo automobile. Da. I tu kad smo snimali taj klip, ja vidim, meni se nešto ona sviđa. Rekao mi, ja moram da je osvojim. Staj se sada ovo. Prvi dan. Slušajte sada ovo. Prvi dan. Dobro. Vratio se ja u BG da živim. Vratio se u BG da, mislim, živio sam i pre toga sam se vratio da živim na stalno. Prvi dan se ovim Anu kao da blejimo. Ona neće. Kao, nemam vremena ja. Kao, ja radim, kao, nemam vremena. Jer ako vidi idiota, znaš, briga me, neću ni da blejim ja s njom. Drugi dan ja zovem, ona kao, pa ja ti nemam vremena, ja s njom. Onda si mi zvao na rođendan. Ja rekao, ova devojka je debil. Znači, debil, klasični debil, neću ni da budem s njom ni ništa. Posle toga, ljudi, nakon 5 dana dolazi rođendan od Milice. Tvoj rođendan. Nemoj! Joj, jeste! Kreće rođendan od Milice, menadžerke Anine. Joj, jeste! I pazite ovo, ja dolazim na rođendan, olešim se tu, znači bio sam ne toliko pijen, ti nisi onako, ti si onako bila pijena. I na kraju odem u studio, mislim da su bili u studio Anđelina, Tara, vamo tamo. Ja, slušajte sad ovo debil, pijan i glupi, dođem tad, ja sam se stvarno bio tad zaljubio, a ona se nije zaljubio, ali si imala tada dečka? Da. Mislim da. Pa dobro, i ti si meni rekao... Iz klipa. Ne, nema ti šta da pričaš. Slušajte sad ovo, ja dolazim tamo ljudi... Ali nisu da rekao... Nismo bili prijatelji, šalim se. Jesmo bili prijatelji, ali ti brate bila debil. Kako možemo da budemo prijatelji, ja je zovem, kao snimam, nemam vremena. I slušajte sad ovo, ja dolazim tamo, ja... Kažem Anđelini, ja sam zaljubio Anu kako da joj priđe. Da, i da mi isto! Koji sam ja debio, brate, da to kao pričam ljudima, vamo, tamo. A to si splatilo na kraju, jebi ga. To su bili neki početci našeg, to je mog muvanja. Ana nije to skontala, ja sam sebe muvao, brate. Dobro, mogu ja nisam čuti iz toga. Ajde, ja ću da idem. Uglavnom, ja sam sedela, tu su bili ljudi u studiju, posle tog rođendana, mi smo kao išli na after u tom studiju i sad Stefan, vidim cupka, ono će nešto da me pita. Ja kažem, šta je bilo, kažem nešto da ti kažem. Ju, kao kažem. I on mi šapne ovako, ti se meni sviđaš. Kako, Tila? Ja krivim, naježila sam se nešto što da kažem. I samo ja kažem, pa dobro, lepo. Kako, Tila, što si smislila, moraš, to nisam rekao. Ja kažem, to je bio prvi početak. Ja kažem, pa dobro, okej. I on valjda se pokajao posle, nismo se čuli par meseci. Dolazi tvoj rođendan. A nije par meseci, to je bilo 10 dana kasnije. 5 dana kasnije. Da, jeste, i ono u oktobru. Znači par dana kasnije dolazimo na Stefanov rođendan i tu on opet pokazuje da je zaljubljen u mene i ja opet to, da kažem, na neki način negiram.
i kao, ajde se, okej, valjda će se smiriti, skontat će da smo prijatelji, a tada inače nisam više imala dečka, znači... I na kraju Ana meni kupi poklon za rođendan, ja sam zvao negdje, imao sam oko 30-40 ljudi, mislim 40 dolara, donosi mi poklon i ona meni kaže, znaš šta sam ti kupila? Ja niti sam vidio poklone, niti znam šta mi je kupila, ja napišem poruku pa nekako da ne znam kao šta je tebi. Ne, ja sam sviđa kao poklon, sam rekao. I nakon dva dana ja skontam šta je ona meni kupila, ogrlicu za kjera si mi kupila, buraz. Znači svaki ja poklon ne mogu mu da se sviđao, svaki poklon. Ogrlicu za kjera. Taj poklon je stvarno možda i najglupiji poklon. Kupila mi je, je sve da pogledam šta su mi kupila. Da, došli ti lanđiće i meni se to jako dopalo. I znam da je volao mnogo lavove. Vidite bi ovu kajlu. Čekajte, morate da vidite ovo. Ma ja mislim da vidite. I pazite, ja kad ovo stavim, umreći to smijek. A brate, baš je lepo za neki spot, za neko snimanje. Nije za svaki dan, okej, slažem se, ali... Ne morate ovo da vidite. Što je najgore, baš je dobra. I sad mi se sviđa, baš. Evo, poklanjam ti. Sada mi poklanjaš? Tvoj poklon, poklanjam tebi. Ali čak sam ti rekao da mi se sviđa. Previše mi se sviđa, slika se o meni kako nosi lanče. Vidiš ti šta ti je kad daš šansu i poslate, zar nije lijep? Lijep, iskreno sad. Tako smo mi krenuli naš neki odnos. Slika se o meni, vidi, nosim lanče, sranče! Ja ga stavio u džep, pa ga obučem, pa ga skinem. Stavim se. Ali bukvalno bilo tako. I na kraju, kad smo se mi smuvali? On naručio pesme za mene sve. Ja mislim da sam, ljudi, pazite ovo, za taj moj rođendan 20. Ja sam se toliko napio da sam bio sve pare dao. Bio sam dao pare za muziku i trebao sam da platim prostor. Ja sam i te pare dao. Znači sutra dan, druže, znate u kom sam minusu bio. Znači mi smo u Dubaju bili, on je mene tako zipkao i ja kao neću da idem i kaže moja mama, a što ne bi išlo? I ja kad malo bolje skontam se, ajde idem. Otišli smo mi u Dubaju zajedno, odvojene krevete, sve. Ja šok kad sam videla spojen krevet, napravila sam haos, na kraju nam je čovjek dao odvojene krevete. I stvarno smo spavali odvojenim krevetima skroz, baš smo imali prijateljski odnos, nekako čudan prijateljski odnos, ne znam kako da vam objasnim, tad je možda krenulo, da kažem, da se zbližavamo, bukvalno. Da. I ti drugari koji su bili sa nama su bukvalno kad su ušli u apartman, oko su se šokirali, pazite, mislim poznanici, ajde, tako da kažem. No, ja sam imamo devojku. Koji smo, kad smo bili u Dubaju, oni su bukvalno ušli kao, zašto imate odvojene krevete? Znači, niko nam nije verovao da stvarno nismo bili zajedno. I onda tek sledi Jahorina. Na Jahorina, na Jahorina ništa nismo imali. Ni na Jahorina ništa nismo imali, nego je bilo smiješno. Sad sledi Jahorina, ovo mora mi nikako da se smuvamo, nikako da dođemo do tog kraja. I na kraju, slušajte budalizam, Ana dobije koronu. I ja rekao, ajde da je posjetim vamo tamo, i ja dolazim da je posjetim u Razer. I to, ja sam sve tripovala da nemam koronu i bukvalno sam pričala, ma šta idem ja na koncert, sve kaže Stefan, nemoj da zaraziš ljudi, testiraj se. Mi koji smo išli zajedno da se testiramo, mislim kao da se ja testiram, išli sa mnom. I mi išli zajedno pravimo. I samo dobijamo poruku, pozitivne se na korona test, nemoj da smite. Mi se poljubimo. I prvi put smo se poljubili, kao... Znate, on je kao prvi poljubac, kao lepkirić. Koji me kostao života, druže, mogu sam i da umrem. Slušaj, i samo stiže, znači mi smo se tipa poljubili u jedan, u tri ujutro stiže poruka. Vaš test je pozitivan, Stefan i ja ovako. Nemoći mi sam ti iz kuće, ja rekao, druže, umiram s tobom. Znači, vi da ste skontali taj moment. Mi smo umrli od smeha i on koji nastavio, kao, šta sad radim? Nastavljamo, da se poljubimo, da se koljubimo. I šta je još bilo? Mislim, u vezi smo već godinu i pol dana, dosta stvari se dešavalo. Dosta, stvarno, svašta. Lepih, ružnih, to je ružno se nisu dešavalo. Pa imali smo jedan ružan moment, možda ste i skontali to kada smo se otpratili za tvoj rođendan. Bilo je dosta dobri, ali pričat ćemo možda nekad, eto, kad budemo zajedno. Mislim, logično je da se posvađamo, mislim, ne bi bila veza. Veza da se ne svađamo ponekad, to je normalno. Ali prosto kada je odnos na duže staze... Okej. Dobro, ajde, aj šta, Uros, pričaš mi rečenicu dva sata, šta je ovo, samo ti pričaš u klipu. Za moj klip ćemo pričati veliko dugo. Ljudi, to bi bilo to, nadam se da ste uživali, zajedno smo već godinu i pol dana, nadam se da ste srećni, jer juče sam bio na utakmicu i dolaze mi, prišlo mi jedno 5-6 klinaca i kaže, Janko, ti si meni u lepšu detinjstvu, ja ovako gledam, brate, jedno 5-6 ljudi mi je prišlo. Ja ovako gledam, rekao, ja moguće, znaš da...
da je toliko prošlo, da sam ja odrastao, da je prošlo 5 godina od kad se mi muvamo, 6, i da se nismo bili smuvali. Mi smo se, mi smo tri po godine snimali klip, ja dođem u Vranje, meni ljudi pitaju što nisi sa mnom u vezi. Ja kao, ajde, vrate, ne znam ovo, ono. I na kraju smo se smuvali, dosad nas je poraz. Majke mi, nisi mi zanimljiv u vezi. Kako ti nisam zanimljiv? Smaraš, brat, ti sam. Šalim se, šalim se. Tako da, ljudi, danas ja ste uživali u klipu. Ja imam još nešto da kažem. Šta? Ti dok ispričaš, ja zapravo. Ja me voliš? Ja rekao, sad ću da kažem, volim te. Ne. Zašto? Pa možeš nešto da kažem. Ajde, kaži. A sad sam zaboravila, čekaj da se setim. Ljudi, vi ne shvatate koliko mi kao nismo očekivali da ćemo se smuvati, jer kao kažem, bili smo dosta dugo drugari i onda kad smo se smuvali, zvanično, bukvalno smo rekli jedno drugom, mi ne možemo da verujemo da smo mi zajedno. Sveća si koliko puta smo ponavljali kao, brate, ali moguće da smo mi zajedno? Da, vam je bilo čudno. I meni je bilo baš. Koliko je brzo prošlo ovih godinu i po dana. Nadam se da ste uživali, obavezno ostavite like na ovom klipu, bit će mnogo zanimljive kontenta. Luđih klipova, mnogo zanimljivih klipova, bit će ljubavnih klipova. I pišite u komentarima o... Stavila si karmi, brate, šta očekuješ? I pišite obavezno u komentarima koje klipove želite da snimamo. Vidimo se u sljedećem klipu, zapratite nas na društvenim mrežama, imate linkove u opisu, bit će klipi na njenom kanalu, drugi deo, dešavanja naših stvari. Tako je. Vidimo se i od sada smo i konačno zajedno na YouTube-u, na Instagramu i na TikToku smo to već rekli. What the fuck, brate, to sam baš za cringe, mislim, jako, jako je čudno, zato što van kamere je kao normalno. Baš.